Da li je umetnost suočavanje sa sobom ili beg od stvarnosti? Jedno i drugo. Kad si poslednji put nekoga slagao? Ne osjećam se, sigurno danas, juče, prekjuče, svaki dan lažemo sitno. Šta bi svet izgubio da tu nema? Ne bi izgubio mnogo. Ja bi izgubio svet, od svet ne vidim da bi izgubio mnogo. Da li veruješ u Boga? Da. Da li uspavaš redovno da plaćaš račune? Ne redovno, plaćam, uspevam, redovno ne. Da li bi mladoj osobi rekao da ostane u Srbiji ili da ide? Obavezno da ide. Obavezno. Na kojoj paradi si bio? Na kojoj paradi? Nisam ni na jednoj bio. Da li je kultura luksuz? U ovoj zemlji mislim da da. Da li se švercuješ u autobusu? Ne, ne. Ne švercujem se, mada je to dobro za suočavanje. Da li misliš da si lud? Da, da, definitivno da. Kad si poslednji put nekoga zagrlio? Juče, danas nisam.